Veoma sam zadovoljen da danas u ugovoru na okružnoj privrednoj komori Pirot osnovano udruženje za ugostiteljstvo i turizam. Udruženje je izabralo svoj odbor, devetočlani odbor. Prvo smo mislili da budu pet, ali samom inicijativom svih članova udruženja izabran je odbor devet članova. Predsednik odbora udruženja pri ugovoru na okružnoj privrednoj komori Pirot za ugostiteljstvo i turizam je Ana Lazarević, vlasnik sa hotela Ana Lux, a zamenik je Dalibor Tošić iz kafane Bojan. Ja sam veoma zadovoljan, mislim da su ugostitelji i oni koji se bave turizmom u Pirotu pokazali stvarno veliko interesovanje da formiraju svoje udruženje. Na tom udruženju oni će govoriti o svim problemima koji ih tište, muče i šta bi trebalo da im Privredna komora Pirot pomogne i kod zakonodavne vlasti i kod izvršne vlasti, kako u Republici, tako i u gradu. Inicijativa za ovakvo udruženje je potekla od gradonačelnika Vladana Vasića, zbog toga i vidim da je naišlo na veliko razumevanje svih onih koji su se danas okupili.